se radujete novogodišnjim nastupima ili prosto nekako poželite? To je meni posao. To je meni posao, ja to ne tretiram kao neko večer za slavlje. Ono, meni je svaki koncert glamurozan i svaki koncert mi je kao novogodišnja noć. Niti ću ja pevati bolje, niti ću se truditi više nego što se inače maksimalno trudim na svim svojim nastupima. Smo da će se vaša unuče zvati Željko. Koliko vam to znači i da li ste uticali možda malo na to? Naravno da nisam, niti se iko mešao izbor imena kada su moja deca bila u pitanju, samo supruga i ja, tako da je to potpuno prirodno da njih dvoje odluče. Meni je najbitnije da je dete živo i zdravo, a jako je lepo da se zove po svom dedi, zašto da ne. I Veljko je dobio ime po Željkovom ocu. Se jedan manje lep događaj, vaš otac imao zdravstvene probleme, jeste, sada sve... posle svadbe, da. Odmah posle svadbe i ali Bogu hvala, sada je dobro. Ste se uplašili? Pa jesam, naravno. Ko se ne bi uplašio za svog roditelja, ali Bogu hvala, jak je i apsolutno imao kvalitetnu negu, hvala svim lekarima i mogu samo da pohvalim klinički centar. Hoćeš li u 2020. sebi poželati da se emotivno situiraš, pošto već vidim u porodici ljubav cveta? Emotivno da se situiraš? Da. Ajde, molim te, pojasni mi šta sve spada da, pod emotivno. Pa da, ti skraćaš pored nekoga. Ko kaže da ja nisam skrašena? Oho, pa ajmo sad. Delujem ti raspušteno, jel? Ne, napratim. Razuzdam, ne. Šalo na stranu, papir apsolutno nije meni potreban za sreću i emotivni mir. Ja ga imam svakako, ja sam zadovoljna svojim načinom života, organizovala sam ga onako kako sam ja želala. Imam dovoljnog iskustva iza sebe i broj godina da mogu da, i privilegiju, da mogu da organizujem sebi život onako kako ja to želim. Ne, uopšte se ne čujem. Uozbiljno smo zaratile. Ne, čujemo se, naravno. Marina, nažalost, ima upalu pluća i slabio imunitet i verovatno negde dobila i tu virusnu upalu pluća. Ali joj je bolje, ali vi znate da to iziskuje odmor, ležanje, najmanje mesec do 45 dana, ali to nju ne sprečava da radi. Nego je problem što je teško naći melodije. Ona napiše lako tekst kada je nešto povuče i kada ona prepozna nešto na čemu može da radi.